Pa meni je jedna stvar ostavila izuzetno velik utisak na mene. To je kad je gospodin Jakovljević malo pre rekao da je on sanjao o ovome. A ovde se skupilo nekoliko stvari da država zajedno sa IPARD-om je uspela da realizuje, naravno, u sadejstvu sa gospodinom Jakovljevićem, njegov san. I to je u stvari san svih nas da menjamo srpsku poljoprivredu, da imamo što više izvoza i da imamo što više profita. U ovoj jednoj investiciji, jer IPARD služi za to da realizuje pojedinačne investicije, jer čovek uspio da reši dva velika problema. Prvi, svojih troškova. Malo pre sam razgovarao s njim, njima je trošak električne energije bio 8 do 10%. Znate vi koliko je kada to ne bude više trošak, električna energija, kad se vrati investicija, to će biti sad za 4 godine. Da nema IPARD-a, to bi bilo 10 godina. Zamislite kad on za 4 godine, u narednih 15 do 20 godina, koliko je vek, životni vek ovih solarnih panela, ne bude imao taj trošak i to sve ostaje kao profit. A onda to može da služi za investiranje, a s druge strane može da se ostvaruje profit iz ovog posla kojim se on bavi. S druge strane, gospodin Jakovljević je pionir. Jedna stvar je gde pomeramo u tehničkoj i tehnološkom napretku srpsku poljoprivredu nekoliko koraka napred. Jer ovo što je on uradio, ovo će biti primjer za čitavu Srbiju. Ja kažem njemu malo pre, tebi je najteže, bio si prvi u ovom, jedan od prvih. Ali tako isto je prošle godine. Mi smo, kada smo davali pare za robotizaciju, za GPS navigaciju, za sve ono na što smo išli za automatizaciju, ljudi upravo nisu verovali da ćemo mi to da platimo. Kao kakvi roboti u stočarstvu, kakvi roboti u mužinu. Ali danas jedan zahtev ovdje iz susednog sela Varne, da idemo što pre sa novim konkursom, ja sad mogu da kažem da krajem decembra meseca biće raspisan novi poziv za robotizaciju. Dakle, za nova tehničko-tehnološka rješenja. I zato sam juče rekao na jednom mediju, mi ulazimo sad izmenama zakona o poljoprivredi u jedan novi ciklus čitave ove naše videoigrice srpske poljoprivrede. A to idemo na digitalizaciju i da ljudi u svakom trenutku mogu sami da podnose zahtev elektronskim putem, ali isto tako da kontrolišu predmet. Da znaju u svakom trenutku šta se dešava. A ne da bude da li ima ovaj papir, da li ima ovaj papir. Država će da obezbedi da ona nabavi svu dokumentaciju, a aplikaciju će biti dužan samo poljoprivredni proizvođač. Na taj način ćemo ubrzati obradu zahteva, a s druge strane podići transparentnost do visokog nivoa. Srpska poljoprivreda je ove godine beleži dobre rezultate u pogledu izvoza. I ove godine ćemo sigurno premašiti izvoz od 5 milijardi dolara. O tome smo samo sanjali pre 10 godina. To nije bilo više od 2 milijarde dolara. Sa ovakvim projektima i sličnim, a nemojte zaboraviti da mi smo imali sad dva velika konkursa kroz IPARD. Jedan za meru 3 i za meru 7. Mi smo najviše para kroz to sad plasirali. Slede nam brze objave. Neki nam mi kaže jedan poljoprivrednik. Pa ja se nisam nadao da ćete vi za 7 dana da objavite preliminarnu rang listu. To je naš posao. Mi moramo da ubrzavamo proces. I zato se radujem da ću zajedno sa svojim kolegama uspešno ispregovarati ovaj IPARD 3. Pošto već čujem ove neverne tome da kažu pa nema, IPARD 2 se završava i ćao, gotovo je. Pa nije gotovo. IPARD 3 nam je tu i ja cenim od juna mjeseca sledeće godine da ulazimo i to plus srpski novac iz srpskog budžeta za poljoprivredu koji će biti drastično veći u 2022. nego što je bio u 2021. To ćete vidjeti ovih dana kada bude vlada usvojila odluku, ovaj zakon o budžetu, predlog zakona o budžetu, a s druge strane imamo još i ove alate od Svetske banke, ove zajedničke projekte koje radimo. Tako da ja samo mogu da pozovem sve poljoprivrednike da apliciraju, mi ćemo dati sve od sebe da to što brže realizuje.